stanje sada nekih obaveza smanjeno je u odnosu na ono što je zatečeno. Plate su, da kažem, ostale na istom, pošto je dugovalo se pet plata se sada duguje, smanjeno je za dobavljače. Za dobavljače je smanjena neka cifra za možda jedno 5-6 miliona dinara i porez je, da kažem, tu negde možda neki milion dugovanja poreskoj upravi manje nego što je to bilo u prethodnom periodu. Znači, otprilike su dugovanja negde par miliona, 133-4 miliona otprilike u ovom periodu sada su dugovanja. Znači, nešto je smanjeno u odnosu na ono što je preuzeto.